Kurtiš Adams, ono Mina. Ovo je stvarno muzika. Za sad samo gledajte, posle ćemo slušati. Ko je Mortiš Adams? Tetka moja od ujaka. Gledamo sljedeći video snimak. Kako nemaš da pričaš? Jo, javi se! Kad smo se posjećali za ono, napolje. Vidje, ne možete razočarati, mi svakako razočarao pre ulaska. Ja u svoj budem ljuta. Ali ovo ostalo, znaš, razočarao. Sam razočarao. Pa, kad smo se posjećali. Kako se posjećali. Kako se nekako barbika. Samo da budem ljuta i nemoj to kad se polaži. Nešto se neko isfolira onako. Ja te nešto pitam i ti dobro znaš šta sam te ja pitala. Ti mi daš... On ubeđuje da se nije ono setio. I on me ubeđuje da se nije setio, da nema ono da ja mu pričam. Da se on nije ono setio, da se nije ono setio. Ne, ne se to me zanima. Ja tamo pitam, nemam 15 godina, ja da sam uvijem s tim 15 godina, ja bi još učinak. Razumeš, iz manipulacijom i sa mnom ovako. Imam 26 godina, ne bih drugo, imam dužiš njegov 46, a ne kamo i tam do 31 godina. Ja vidim po faci da ne znaš što će da dogovori. Kao nije se setio. Ko kaže? Kaže, pored ovo David. Ja sam pre to radila. Ja kad ne znam, razumeš kad... Kad slažem nekog ili kad me napade neko ranije. Ma znam pre da znam ovo, Milan rekao. Ja sam prijao da viče na njera, kao što vam sineću mati, razumeš što se ne ljučemo. Se nešto kao. Prvo je mučila jedna, razumeš to. Još ja pričam, razumeš ti što neće viče na njega. I on kao to pored svima, kao nešto kako poče se tepe. Što je moće na ulažu prema mučila jedna. Kao on, znaš kao. Čekaj sam se majza. Da mi se lepo da mi se volim sa strane, kao čemu je pa možda se nisi razumeš, nego ono kao što je ono puno ko čemu. To jeste tačno. Kaže da si istrpala se to, da sam je što slagao, da su se kudu mi je setio. Pa ti ti sada više nije pojmo. Ja sam da nije pojmo, nije pojmo. Čudi nečem sebe. Evo sad, ja slučam i da kaže, i ja uvijek počeo pišeti, kažu, meni sad ne dođe u kuk, kakve su? Sad ti priča. Pa, lajke, mi je dečko da kaže da ubedi, kad si to samo, znaš onako da si te cimlan, kad nemaš pojma o životu. Posle, ne ubedi u sebi petra, Napio ti na vrlo. Jeste, jeste. Ajde sam.